Poštovani posetioci, dobar dan i dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada na izložbu Atelje Bogdana Šuputa. Ova izložba ujedno predstavlja i početak programa Ledena tišina, koji Kulturni centar svake godine organizuje u čast svih nevinih žrtava najokrutnijeg događaja u istoriji Novog Sada, Novosadske racije, koja je bila sprovedena u periodu od 21. do 23. januara 1942. godine, kada je samo u Novom Sadu oduzeto preko 2000 života. Među žrtvama bilo je i mnogo umetnika, a jedan od njih je bio i sam Bogdan Šuput, jedan od najvećih talenata svoje generacije, čiji je život prekinut u 28. godini. Ipak, veliki talenat rođen u Prvom, a ubijen u Drugom svetskom ratu, i za samo nekoliko godina stvaranja uspeo je da svojim delima ostavi neizbrisiv i jedinstven trag kao jedan od najznačajnijih slikara u istoriji srpskog slikarstva. Mnogo više o svemu tome reći će nam sam autor izložbe, ali najpre bih reč dala direktoru Kulturnog centra, gospodinu Bojanu Panaotoviću. Izvolite. Zahvaljujem. Slušat ćemo s pažnjom autora izložbe, ali nije reč danas ovde samo o Bogdanu Šuputu. U ovakvim prilikama, dame i gospodo, najčešće se apostrofiraju dželati i stigmatizuju se dželati, oni koji su zločine izvršili. Ja bih na današnji dan pošao od žrtava i reflektore naše racionalne analize usmerio ka tome. Da ne bih bio dosadan, da konkretizujem i sažmem stvar, govorit ću o nama, Srbima, nama Jevrejima, nama Romima i nama svim građanima koji su ubijeni mučki i pobacani pod led na način ubijeni, dakle, neprimeren ni životinskom carstvu, a nekoli civilizovanoj Evropi i civilizovanom svetu. Šta su uradili? Fašisti uradili su. A šta mi moramo da učinimo? Da više nikada u budućnosti ne dozvolimo da budemo u poziciji žrtve. Kako se to postiže? Da, jačanjem odbrambenih snaga zemlje, da, odbrambenom politikom, ali pre svega, dragi moji, kulturom sećanja. Zato vama hvala, gospodine, što ste došli da nam ovde kažete nešto više o Bogdanu Šuputu. Zato svima vama, umetnicima, kolekcionarima i svima vama koji ste došli ovde, veliko hvala što učestvujete u projektu kulture sećanja. Pesnik je rekao, ko ne pamti, iznova proživljava. Prvi element da ponovo ne postanete žrtva jeste kultura sećanja. Pre neki dan ste imali prilike da vidite naslovnu stranu najtiražnijih novina, gde u redovima srednjoškolci čekaju da im se Kristijan potpiše, da im da autogram. Ti srednjoškolci, za razliku od ovih koji su ovde došli, ovih pametnih očiju u koje sada gledam, ne znaju ni ko su, ni šta su, ni koji su im koreni. I njima se, da Bog da ne bilo tako, može ponoviti ovo u nekakvoj konstelaciji. A oni koji neguju kulturu sećanja, koji znaju šta se dogodilo, kada se dogodilo, na koji način se dogodilo, imaju mnogo veće šanse da im se tako nešto ne ponovi. Sutra ćemo imati još jedan program u 12 časova u saradnji sa Jevrejskom opštinom iz Zemuna i podsjećat ćemo, ma kako se to nekome dopadalo ili ne, u kontinuitetu na zverske zločine i insistirati da se to više nikada ne ponovi. Sa stanovišta humanističkog, sa stanovišta kosmopolitskog, sa stanovišta ljudskog i sa stanovišta srpskog, jevrejskog, romskog i sa stanovišta svakog građanina koji je bez ikakvog opravdanja, upozorenja i bez ikakvog racionalnog razloga bačen pod led pre 60 godina u ovom prekrasnom Novom Sadu. I još nešto molim građane Novog Sada. Neka bude kakva god bila vlast i na sledećim izborima, sada je to aktuelno i za 10 godina i za 20 godina, sudite kako hoćete i neka su crveni, plavi, žuti, koji god da su, ali cenite da će to biti oni koji će da neguju kulturu sećanja. Bez toga smo niko i ništa. Bez toga smo lovina i plen za lake ribare ljudskih duša. Oni koji upravljaju državom, pokrajinom, gradom, na prvom mestu moraju da osveste značaj nacionalne istorije, onoga što je u njoj bilo pozitivno i važno i onoga gde smo postradali i razvijati načine da se to ne ponovi. Svaka vlast, ako misli na budućnost zemlje i na budućnost ovih koji sada dolaze, a kasne, a časovi su nekada manje važni, a nekada su važniji. Svaka vlast mora da misli jednu stvar. Ukoliko imamo redove pred Kristijanom, da im se potpiše srednjoškolcima Kristijan kao autogram, zato što je šta, niko i ništa, čovek zna kad se sa margine polukriminalac, ako je to uzor i ideal našim naraštajima, i ukoliko oni ništa ne čitaju o sopstvenoj nacionalnoj istoriji, o istoriji sveta, onda imamo izgubljenu generaciju, izgubljenu mladost, izgubljenu perspektivu, izgubljeno društvo, stramputicu, provaliju i destrukciju. Ukoliko imamo Đuru Popovića, kolekcionare, mladog autora koje ćete sad čuti, i srednjoškolce koje nije mrzelo da dođu na -5 ovde da čuju šta se dešavalo pre 60 godina, kako su ljudi klali ljude zbog bolesnih ideja, i koji sigurno ne misle da je Kristijan nešto na što treba da se ugledamo, već da uzmemo knjigu i da učimo nešto iz istorije, dok je tako, imamo šansu. Zato je Kulturni centar Novog Sada upriličio ovo danas, zato će upriličiti u 12 sati sutra drugu izložbu, niz predavanja, i zato se nadamo da imamo šansu i perspektivu. Toliko od mene, hvala. Hvala gospodinu Panaotoviću. A posebnu zahvalnost dugujemo i gospodinu Đuri Popoviću, koji nam je dela u kojima ćemo danas imati priliku da uživamo ustupio i svoje privatne kolekcije. Ja ću vas sada zamoliti da nam se obratite. Izvolite. Dame i gospodo, dobar dan. Želim vam se najbolje i želim vam, zato što ste došli, da vam se zahvalim, zato što ste došli, da odate počast svim žrtvama racije. Ja bih hteo samo da se nadovežem na gospodina Panaotovića, da jednostavno pozovemo još jednom vlast da podignu spomen ploču odakle su izveli na streljanje Bogdana Šuputa, njegovu majku i tetku, i bacili pod led iz zgrade iz Dunavske ulice. Taj zahtev je podnet pre ravno 30 godina, do dan danas nije zahtev rešen. Ukoliko se ne reši ove godine, ja vas pozivam da iduće godine ja ću sam da postavim tu ploču bez odobrenja, pa neka je vlast skine. Hvala vam svima što ste došli i predajemo za gospodinu Vladimiru Dimovskom. Hvala gospodinu Popoviću i za kraj sam autor izložbe, gospodin profesor Vladimir Dimovski. Za one koji o ovome ništa ne znaju, sigurna sam da će mnogo toga naučiti, i za one koji dosta toga znaju, sigurna sam da će od autora moći da čuju nešto novo. I nakon svoje reči, gospodin Dimovski će nas i stručno provesti kroz celokupnu izložbu. Izvolite. Tako je, hvala. Ja bih samo izmenio to da se ipak osjećam kao da je ovde koautorstvo u pitanju, s obzirom da smo Đure i ja stvarno puno pričali i analizirali građu, tako da je u nekom smislu ovo i zajednička izložba, a ono što o izložbi treba reći, to je da će posetioci moći da vide zaista jednu celinu, počeći od crteža, preko grafika, karikatura, pa na kraju i slika, i od onoga što se krije u ovim vitrinama, odnosno stoji u ovim vitrinama, a to su i fotografije, zatim pribor, zatim neki predmeti koji će nam pomoći da prosto bolje razumemo Šuputa i njegovo stvaralaštvo i njegovu ličnost, i da prosto shvatimo i ono što je shvatano pre 70-80 godina, a to je ono što je i rečeno u kritici onog vremena, koja je zaista Šuputa ocenjivala prilično visoko. Kažem, to je bila vrlo stroga kritika tog vremena i na nekim mestima čak ne ilazimo na momente gde bukvalno ističu Šuputa kao nekoga ko je u nekoj manjini onih koji su stvarno postigli neke velike rezultate, pa eto shvatimo onda ovu izložbu i kao neku rehabilitaciju njega, kao nekog ko je stvarao samo 7-8 godina, ali u tom kratkom periodu uradio mnogo toga, toliko je to, da kažem, zanimljivo i raznovrsno da teško da možemo i da naslutimo sada kako bi se sve to dalje razvijalo, s obzirom da se nije ponavljao, da nije zapadao ni u kakav manir, pa kažem u tom smislu posetioci će ovde steći jednu, iako gledamo samo dela iz privatne kolekcije, steći ćete jednu cijelinu koja je neophodna da razumemo njega kao ličnost i kao što je rekla koleginica, nakon otvaranja ćemo imati jedno stručno vođenje gde ćete čuti detaljnije o svakom eksponatu. Hvala. Hvala vam.